Kada sam pročitao rečenicu Bog se ne kocka koju je izgovorio Albert Einstein, pitao sam se šta je s tim hteo da kaže. I počeo sam da razmišljam. Možda se i mi osjećamo kao da smo u mraku jer ne znamo šta je svrha našeg života. Da li smo slučajnost? Da li je naše rođenje bilo greška ili nezgoda? Da li su me roditelji planirali i očekivali? Da li je to što u ovom trenutku dišem slučajnost, rezultat okolnosti, sreće ili kazna? Da li sam živ zato što je to neko želeo? Ko je izabrao moju nacionalnost, boju kože, kosu i sve ostalo? Ko je odlučio gde ću biti rođen, kako i koliko dugo ću živeti? Da počnemo od jednostavnijih pitanja. Zašto sam rođen tu gde sam rođen i zašto imam ili sam imao baš takve roditelje? Nije važno da li su ti roditelji bili dobri ili loši ili nisu za tebe ni marili. Oni su ti dali DNK sa kojim si došao na svet. I to je zapravo odgovor na većinu maločas postavljenih pitanja zašto sam ovde sada baš ovakav. Sad, druga je stvar da li sam srećan sa onim što sam dobio. Danas sam se vozio automobilom sa mojom suprugom i ona je u razgovoru rekla sledeće. Čini mi se da smo rođeni u pogrešno vreme i na pogrešnom mestu. A onda je posle kratke pauze dodala, ipak nam je dobro tako kako jeste jer ima oni koji su u težem položaju od nas. Pitam se samo šta će biti s našom decom. To je normalna roditeljska briga. I šta sad? Izgleda da smo ipak sve samo puka slučajnost. Ne zaključujte prebrzo. Nedavno sam čitao kako fizičari, biolozi i drugi naučnici što više saznanja imaju o svemiru, to mogu bolje da razumeju koliko je on savršen za naš život. On posjeduje upravo ono što je potrebno da bi čovek mogao u njemu da obitava. Dr. Michael Denton, upravnik istraživačkog tima za humanu molekularnu genetiku na Univerzitetu Otago s Novog Zelanda, zaključio je sledeće. Svi dokazi koji su nam dostupni zahvaljujući biološkim istraživanjima samo podržavaju suštinu tvrdnje da je ceo kosmos zamišljen kao celina čiji osnovni cilj i svrhu predstavljaju život i ljudski rod i u kojem sve činjenice stvarnosti dobijaju svoje značenje i smisao u toj osnovnoj činjenici. Iako mnogo toga ne razumemo, jedno moramo priznati. Mi smo unikatni. Upravo zato bih se vratio na početnu misao Alberta Einsteina, Bog se ne kocka. I ponudio bih vam još jedan odgovor koji daje stara drevna knjiga. Jer ti si nutrinu mog bića stvorio, satkao me u majčinoj utrobi. Hvala ti što sam stvoren silno, čudesno. Čudesna su tvoja dela, zna to dobro duša moja. Nisu ti moje kosti bile skrivene dok sam nastajao u tajnosti, dok sam u dubinama zemlje tkan. Tvoje oči su me gledale dok sam tek zametak bio. Svaki moj dan u tvoju knjigu je zapisan pre nego što je i jedan nastao. Svetopismo kaže da pre nego što su nas roditelji začeli, bili smo začeti u Božjem umu. Bog nikada ništa ne radi slučajno i nikada ne greši. On ima razlog za sve što je stvorio. Šta to znači? Mi smo predmet njegove ljubavi i najvrednije od svih njegovih stvorenja. A onda drevna knjiga dodaje, jer je Bog ljubav. Ne piše da on posjeduje ljubav, već da on jeste ljubav. Upravo zato što smo voljeni i mi možemo voleti druge.
To je istina na kojoj možemo da gradimo svoj život. A ima oni koji kažu, ali mene niko ne voli. Ako misliš da tebe niko ne voli, voli ti prvi. Čitao sam jedan blog koji je postavio pitanje da li se isplati biti dobar u svetu nedobrih ljudi? I kao odgovor prepisana je izjava majke Tereze. Ljudi su nerazumni, nelogični i egocentrični. Ipak ih voli. Ako činiš dobro, ljudi će te optuživati da imaš sebične, skrivene motive. Ipak čini dobro. Dobro koje činiš sutra će biti zaboravljeno. Ipak čini dobro. Poštenje i iskrenost učinit će te ranjivim. Ipak budi pošten i iskren. Ono što godinama stvaraš može preko noći biti uništeno. Ipak stvaraj. Ljudima je stvarno potrebna pomoć, ali bi te mogli napasti ako im pomogneš. Ipak pomaži ljudima. Ako daš svetu najbolje od sebe, zauzvrat ćeš možda dobiti samo udarce. Ipak daj svetu najbolje od sebe.